Mako, ova tvoja pobjeda, trpila si, trpila sve i svašta, ali sad već možemo da gledamo napred. Da, kao što se vidi, nam ova utakmica nije bila od rezultatskog značaja. Bitno je da naša deca igraju i da stiču iskustvo, jer će one biti nosioci sledeće godine, nosioci igre. Upravo tako. Da. Treba tražimo još neku, tražimo, ja govorim kao Piroćanac, kao neko ko te zna od malena. Tako da, tu sam u svakom slučaju, sve što napišem, dobronamerno pišem, to da znaš, to ti znaš, znaš me dobro. Da nađemo još po neku. Da, imamo mi devojčice još koje su registrovane, ali zbog broja na klupi dozvoljeno je samo 14 igrača da budu u sastavu, nisu u mogućnosti da budu u postavi. Tako da će biti i sledeće sezone priključene još nekoliko devojčica koje su isto talentovane i nadam se da će biti to jedan dobar tim. Možda ne, nisu toliko iskusne, ali tu će biti Simona koja će im biti podrška. Nemoj da im daješ pauzu sad, neka radi. Da, radit će. Mako, hvala. Čestitam. O parama neću sada te pitam, ima vremena. Naravno. Razgovarat ćemo. Ćao.